Biblioteke su svakako obeležile moje detinjstvo i danas sam siguran i smatram da su to svetionici i da ne bismo smeli da ih izgubimo. Ako izgubimo biblioteke, izgubit ćemo sigurno i sve drugo. Tada knjige nisu bile toliko, kada sam ja bio dete, dostupne kao danas, tako da smo ih uglavnom iznajmljivali. A koliko volim biblioteke dokazuje i to, pošto sam ja poznat po zagonetkama i zagonetnim pričama. Napravio sam čak jednu zagonetku gde je odgovor biblioteka. Ide otprilike ovako, nisam je još skroz izbrusio, pošto se zagonetke dugo bruse da bi ušle u knjigu, ali glasi otprilike ovako. Hiljade života u njoj večno traje i svaki od njih koga traži daje. Praktično, mogao sam da stavim i koga traži i svaki od njih drugima izdaje, ali bilo bi onda prelako da je odgovor biblioteka. Zato što, evo, u vremenima kada ne znamo koliko ćemo moći da putujemo, koliko ćemo moći ljudi da upoznajemo u narednom periodu, eto, genijalnog rešenja, ono što je oduvek važilo za biblioteke. Svaka pročitana knjiga, pogotovo roman, je čitav život. I onda kažu da čovek koji pročita puno knjiga, dakle puno romana, doživi puno života. Koliko si knjiga pročitao, toliko si života doživeo. I tu je, zbog toga sam stavio u zagonetku, dakle, da biblioteka zaista čuva hiljade života u sebi. Tako da, i kad stisnu problemi i kad su u okruženju parametri koji nam baš ne odgovaraju, dovoljno ti je malo svetla, jedna knjiga i svi problemi, bar privremeno, nestanu.